nismo u jednom momentu imali plan da firma treba da se proda. Posebno što to u Srbiji onako baš tabu tema, znaš. I kad bi rekao zvanično, evo mi hoćemo se prodamo, odmah ono, ovi su u nekom problemu. A niko neće kupi ni pokvaren auto koji bi onda kupio ovaj pokvarenu ili lošu firmu. Termenti u tom momentu mi smo bili na 15 miliona eura prometa, a korporacija koja nas je preuzela je 1.500.000.000. I onda sad pregovor s takvom firmom je dosta težak u smislu da im kažeš neću. Jer mi smo mogli kažemo njima nećemo i oni preuzmu, kupe konkurenta, na primjer, i opet nas zatvore, preuzmeju nam ljude. Drugu stranu, i ovo Amerika pa je sad otvoreno tržište, pa ti sad kažeš evo ja bih da prodam kompaniju, ono 100 firmi stoje u nizu koje su kao potencijalni kupac, nego je naš taj voz se zaustavio sad i mi ako ne uđemo u taj vagon, odi vam, naš, bez nas.